Pa nastavite. Nemoj da se svađate, bre. Nemoj da se svađate, bre. Nemoj da se svađate. Ne možemo zbog njega. Ne možemo zbog njega. Ovo smrdimo klošar zbog njega. Ne može, ne može, ne može. Kaže može. Ona kaže nemoj da mi pominje majku, a on kaže treba da ti pominje majku. Tako, tako. Gde ti je mama? Gde ti je mama? Ti ćeš da svršiš, ti ćeš da svršiš na pomeri. Ajde udari, ajde udari. Ma gde tebe da udari? Mrši jebe mi ti. Mrši jebe mi ti. Ajde udari, ajde udari. Ajde udari, jebe mi ti. Tebe ću napolju da rešim. Tebe ću napolju da rešim. Jebem li ti mamu? Dobro, ti si mi nebitan. Jebem li ti mamu, popišat ćete go. Mrši kuru. Dođi vamo, jele. Ušta ti svršim ti mami. Mrši jebem li vam mamu. Mrši tamo, bre. Sloni ovog malo. Jebem li vam mamu, jao piču. O! Bože, dragi! Šta je bilo? Beži, bre, nakaz. Kurva ti, mama, tebe ću da rešim. Jebaću ti mamu i tebi. Tebe ću da rešim. Kako si da... Ne unosi mi. Gde je kurva Keva? Gde je Keva kurva? Gde je Keva kurva? Gde je Keva kurva? Ja tu što ne unosim. Gde ti Keva kurva? Gde je Keva kurva? Gde je Keva kurva? A brat je u zatvoru. I ukradu 3000 evra. 3000 evrića, mama... Mama, znam da želiš da me vidiš, a ti imam brani. Da mogu da jebe mamu. Mama, Ivane, ne smiješ da mi sunosiš u facu, Ivane. Bezi, bre, mali, bre, ti si mi nebitan. Tebe jednim šamarom rešim. Ništa ne brini, završen. E, tako. Ti ja jebe mamu u pičku. Vam ja jebe mamu u usta. Kukli su ovi naši glupčići. Vređaju pa kad im se vrati kukaju. Samo što se ne posvađaju i pobiju. Boža, Jones me viljuškom... Zavis ti? Viljuškom. Kaži, evo sam, dođi. Ko tebe kaži, jebam tu gosta tebe? A, izvini, Miko. Izvini, Miko. Hajde, vrati krevet. Ovo je zadnji. Ljubavija, ajde povuci krevet. Hajde, evo gurma. Obezbedjenja, čuvajte me od Bože, Jonesa ima viljušku u rukama. Opasan je mnogo. Sad će i ova kurva da udara glavom o staklo. Ivane, vrati se mu krevet. Ne ti, klošarko, tvoja mama se udara po pički. Sad ću vam ja jebe mamu, da vidim ko će da izdrži duže. Dobro, tvoja će skoro, uskoro u rob, pošto je bolesna. Jest. I mama i tata. E, slušajte šta Mika izgovara. Sutra će da ponovi 15 puta. Ovaj monstru. Da, da. E, si čuo šta je rekla? E, tako. Gde su mali cijeli? Pezi, bre, mali, bre, tebe ću rešim napolju. Ti si mi nebitan ovde, budalo. Ti, mamu, ja. Gdje ovo je slovo, retardirajmo, vratite. Fizike, samo verbalno, verbalno, narode sve vidite i samo narode. Sute kako treba narode. Ne vataj se. Mićo, Mićo, da li možeš da veruješ sa kakvim degenericima ja imam posao? Uzmi. Prenosim stvari
da gospodine izgubi honorar, sama teglim i da si na podali ovog on jede salamu. Budžeta. On jede salamu. Slušaj sad. Samo požu čeka na autobusu. Degenerik nosi Uroš u bokseru stvari. Pa vidi, i nosi ja stvari. Ja se kilavim, Aleksa i Anđelo mi nose stvari. I ja nosim stvari, pička ti. I ti nosiš stvari. On uzima i kaže... Jedi jao, otimaš mi hranu. Gde ja ove degenerike nalazim džabe jebom ti, džabe i džabe ti taj stav kao, kao cool sam. Posvađaj se s devojkom i podrži da joj jebe mamu kurvu. Slobodno pričaj, Miami dojtu. Meni je važno da si podržao da joj jebe mamu. Kako si rekao? Ona kaže, ne sme mi dira mamu, ti kažeš, treba. I brata i mamu, sve. Sve. Zato što si govno. Sve. Kad god ti pomeneš moju ženu i mamu i bilo ko, duplo ti vraćam. I to sam ti rekao, si rekla mi mama da jebe mamu u grobu. Sve. E, kako ne, baš se tebi unosim u... Ne nego ste se vas dvojicu uneli njoj od 50 kila. A žena ti je kurva, jebe se sa Kevom u Šimanovcima i ukrali su 3000 evra za brata u zatvoru. I sad ću svaki dan to da je govorim. Pa pošto každa mi po... Nema problema. Pa ja vidim koliko si se iznervirao. Samo ti mene ne znaš, druže. Ja mogu ovako sa petoricom 10 dana. Tako je. Da se smiriš, mali, i hvala što si dozvolio da ti jebe mamu devojci. Tako. Ti, bre, tebe rešavam na drugi način. Ti ćeš kući za 10 dana, budalo, bre. Znači ti, ni za šta. Znam, kako ne. Ja nikad nisam otišao, ni ti diskvalifikovana, ti ćeš uskoro. Bolesnice, bolesna. Aj se kladimo. Voleo bi ti, voleo bi ti. Hoće se kladimo da ćeš ja udariti. Ja nisam kočka da se kladim. Aj se kladimo. Ja nisam. Aj se kladimo da ćeš udariti. Ako ti polomim nos, hoć. Pa normalno. Da, ako ti glavu polomim, ako zavučiš u urgentnom, urgentnom, onda verovatno. I onako ma nije tvoje. Znaš, aj se kladimo da ćeš pa džabe kačiš slike. Pa nije tvoje. Više ne znaš i gde su pa nije tvoje. Moje ja ga napravim isti ja. Ko kaže? Ko kaže da je tvoje? Ko te slaga? Skinula si odande, stavila ovde. Naravno. Gde su slike? Gde treba da budu? Životu, budalo, videla si ga 15 puta, malo ga prebiješ, be, klošar, sediš na aparatima i drogiraš se sa zolom, budalo, ideš u kopovnicu, drogiraš se, to ti majka rekla ovde, pa isto što si ti rekla, pa za koga si rekla ti, za bebicu si rekla da ti je bebica, ja to rekla, to ćeš dokazati na sudu, pa važi, ti, koji ti sud bre da odeš, koji bre ti sud da odeš, budalo jedan, koji bre ti suda odeš, bre? Hajde, degeneriku, leči svoje frustracije na ovoj buđolini. Hoćeš da te natiram da poniš, da trčiš tamo. Ma, hoćeš da teretiš me, znaš na što ćeš da terati. Aj se kladimo. Znaš na što ćeš ti. Ti šljamu je da mene da natiraš. Dođi ovo, ko ima ovde svedoka? Pa kad bi šljamovi takvi mogli mene da nateraju. Maksimum. Pa kad bi šljamovi takvi mogli mene da nateraju. Sutra kad popiješ lekiće i pivce, pa počneš da bauljaš, pa udariš nekog. A kako hoćeš da kažeš da produkcija nama daje ovde alkohol i... Ti piješ lekove kao terapiju. Pa naravno, oni moraju da ti daju terapiju. A ti kupuješ pivo. Ja kupam, gde? Naravno, kupuje ti Darija, kupuje ti... Gde ima pivo? Budalo, bre, svaki dan piješ pivo. Ja pijem svaki dan. Svaki dan piješ pivo. I to ćeš dokazati. I to ćeš dokazati. Oteću ti iz ruke utorak sutra pivo. I to ćeš dokazati. I dokazat ću. To ćeš dokazati. I ideš kući za manje od 10 dana. Aj se kladimo. Aj se kladimo. Voleo biti. Ti znaš da mogu za 3 dana da te nateram. Možeš, znaš šta možeš. Tebi ovako malo dam. Tebi ovako, tipu, ceo dan pričaš o nama. Možeš da pričaš kako je Raša fenomenalan tata. Neka je pet puta. Kako je fenomenalan tata. Jeste odličan. Kako je izvao Lenu na pravi put. O tome pričaj. To te ne amnestira o tome da si jedina majka koja nema starateljstvo u Srbiji u regionu. O tome pričaj. Jedina majka koja nema starateljstvo. A zapitaj se zašto. Tvoje reči za mene nemoj težinu. Zato što si... A ti si mi ovako za 6 ujutru malo da te ramka i to je to. A bolesna su od svih mogućih bolesti koje postoje. Šizofrenih, bolesnih, ono sve... Ne znam kako se zovu te bolesti. Tresu ti se ruke, spavaš 15 minuta, pustaneš pa padaš. Pa opet spavaš sat vremena. A jel tvrdiš da si bolesna? Pa ti se sluši... Jel tvrdiš da imam dijagnoze? Naravno da tvrdim. Tvrdiš? Naravno da tvrdim. I to mi je isto bitno. Naravno da tvrdim, sve tvrdim. Ali rekao sam ti, ti si mi ovako malo... Ja ti kažem, dete nije tvoje. Dete nije tvoje. Nego čije, Gastozovo? Gastozovo, da. Gastozovo! To je pričala da je Gastozovo dete. Nije moj, ja ga volim kao da je moj. Na lopatetike, za sve iskubujte. A i pritom isti ja. Jedino ko te jebo neko drugi, ali uzo moje gene. Isti ja. Djeci na Keva živim u Javiju, a od tvoje devojke Keva se kara u Šimanovcima za 3000 evra i nemoj da se bijete sada. Imam doušnike tamo u odabranima, sve će da mi jave. Seka po klubovima. Hvala što si mi do... Miljana, vraćam se.
sve će da mi jave zašto... Hvala ti što si mi odobrio da ti jebem ženi Kevu i da vrati 3000 evra što su se karali iza brata u zatvoru. E sad ček idem do Milje. Ide za mnom, Marinkoviću. Pa da, samo da ti ispratim do vrata. Miljo, jesi tu? Šta radi seka po klubovima? Ne, pa ti znaš da ja ne primim incidente, brate. Stavi to gore, nemoj da juriš. Ali evo, zbog vas, ja prekidam, tako da... Dosta je za mene odved... Svaka čast me raša vaspitava Olenu. Pazi ta ruka da ti ne odleče. Inače bi bila najveća znašta pored takvog oca. Ali je Raša prevaspitao i sada je fenomenalna devojčica. Obećao sam obezbeđenju. Raša i Goca. Obećao sam obezbeđenju da ne komentar. Ali vi budite... Da nije Raše. Ko zna gde bi to dete završilo? Kakih 10 dana ona će za 10 minuta da poludi. Tako da budite tu, molim vas. Dođi, braćala. A Mika ide u odabrane, sad će ona da se preseli, samo da je preseli ovi jebači. Čuti, guši me u... Su otišli ovi, jesu? Ih ja rešim. Debre. Ma ništa, posvađali se Anita i Anđelo, kaže Anita, ne sme da tela me udari, znaš. A ja se izmaku budalo umesto da sam pustio da me udari. A ona kaže, ne sme da mi dira Kevu, ne sme da mi pominje. A on kaže, sme. A ona kaže, šta ti meni sme? Pa zato što sam ih ubio. Oni će Jeleni i meni da govore koje... Da ih ja navedi... Da ih za jedno veče oboje pošaljem kući. Oboje! Svo troje u stvari.